Pevačica uputila saučešće porodici preminulo kolegi. Pevač narodne muzike Bora Drljača preminuo je danas u 80. godini u svom domu posle duge i teške bolesti. Ta vest zatekla je njegovu koleginicu Anu Bekutu koja je znala da je pevač već neko vreme ozbiljno bolestan. Mnogo mi je žao Bore, bio je vesel i uvek nasmejan čovek. Uradio mnogo u svojoj karijeri i muzici koju je toliko voleo. Iskreno saučešće porodici, rekla je Ana Bekuta.